Na prethodnom času pokazali smo kako se grafik kvadratne funkcije može skicirati primenjujući translaciju i osnu simetriju u odnosu na OX osu. Na ovom času pokazat ću vam kako se grafik kvadratne funkcije može, čini mi se, čak i brže skicirati na jedan drugi način. S tim u vezi potrebno je voditi računa o sledećim činjenicama. Dakle, najpre ćemo napisati funkciju f od x, ax na kvadrat plus bx plus c. I kada kažem da treba voditi računa o nekim činjenicama, pre svega mislim na sledeće stvari. Pod 1, ukoliko postoje rešenja odgovarajuće kvadratne jednačine, tada su to zapravo tačke preseka sa x osom. Zašto su to tačke preseka sa ox osom? Pa zbog toga što svaka tačka x ose ima osobinu da je y jednako nula. Dakle, praktično rešavamo kvadratnu jednačinu. Tačka 2, teme parabole sa koordinatama x, t, y, t je tačka kroz koju prolazi simetrala parabole. Simetrala parabole je uvek paralelna sa y osom. X temena parabole je aritmetička sredina rešenja odgovarajuće kvadratne jednačine. Zašto bi to moralo da bude tako? Pa ako je parabola simetrična, a jeste, i ako ima dve presečne tačke sa x osom, a to su rešenja odgovarajuće jednačine, tada je tačka x1, dakle prvo rešenje, mora biti osnosimetrično drugom rešenju odgovarajuće kvadratne jednačine, odatle proizilazi da je xt zapravo x1 plus x2 kroz 2. A kako iz Vietovih formula znamo da je x1 plus x2 zapravo minus b kroz a, odatle dobijamo da je x temena parabole minus b kroz 2a. Treća stvar o kojoj ćemo voditi računa jeste da je presek sa y osom zapravo slobodan član c. Jer svaka tačka y osa ima osobinu da je x koordinata jednaka nuli. Dakle, ako u funkciju zamenimo da je x jednako nula, dobit ćemo da je y jednako c. Što znači da je c presek sa y osom. I četvrta stvar, četvrta činjenica o kojoj vodimo računa je vodeći koeficijent a. Ukoliko je a pozitivan broj, tada je naša funkcija konveksna. Ili, ako hoćete, funkcija se smeje. Ukoliko je a negativan broj, funkcija je nekonveksna. Ili, ako hoćete, ako vam je lakše, funkcija je tužna. Zašto je ovo ovako? Pa objasnili smo šta se dešava, kakav uticaj na prethodnom času ima vodeći koeficijent a. Ako je on pozitivan, onda utiče na to da se grane parabole skupljaju ili šire, a ukoliko je negativan, tada se grafik funkcije preslikava osnom simetrijom u odnosu na x osu i opet se grane parabole skupljaju ili šire. Dakle, ukoliko samo primenimo translaciju, dakle ako je a pozitivan, i primenimo translaciju, oblik će biti isti kao i kod funkcije x na kvadrat, dakle funkcija će biti konveksna, u suprotnom ako je negativan, ako funkciju preslikamo preko ox ose, tada će funkcija biti nekonveksna. Kada skiciramo grafik funkcije na osnovu ovih četiri tačaka, da tako kažem, tada ćemo ispisati i tok kvadratne funkcije na osnovu grafika. I mislim da je vreme da počnemo. Počet ćemo sa nekim jednostavnijim primjerima na ovom času. Na sledećem času ćemo vidjeti kako se skicira grafik kvadratne funkcije ukoliko u samoj funkciji figurišu i apsolutne zagrade. Na ovom času bez apsolutnih zagrade. Dakle, skicirat ćemo grafik funkcije. Y je jednako x na kvadrat minus
4x plus 3, recimo. Da vidimo šta sve znamo o ovoj funkciji. Dakle, ukoliko rešimo odgovarajuću kvadratnu jednačinu, x na kvadrat minus 4x plus 3 jednako 0, odavde sledi da je x1 jednako 3 ili x2 jednako 1. Ja neću rešavati ovu kvadratnu jednačinu, prosto smatram da smo do sada naučili da rešavamo kvadratne jednačine. Dakle, 1 i 3 su presečne tačke funkcije sa x osom. Dalje, x temena parabole je zapravo minus b kroz 2a, odnosno aritmetička sredina rešenja odgovarajuće kvadratne jednačine. Aritmetička sredina za 1 i 3 je naravno 2, 3 plus 1 kroz 2. Dakle, ovo je činjenica broj 2. Odavde direktno sledi da ukoliko x temena vratimo nazad u našu funkciju, dobijamo da je y temena zapravo 2 na kvadrat, to je 4, minus 4 puta 2 plus 3, pa je y temena jednako minus 1. Na ovaj način smo dobili koordinate temena parabole. Dakle, teme parabole je 2 minus 1. Presečna tačka sa y osom je slobodan član, a to je 3. I ovo je sasvim dovoljno da nacrtamo grafik naše funkcije. Presečne tačke sa x osom su 1 i 3. Dakle, evo je 1, 2 i 3. Presečne tačke su, dakle, 1 i 3. Teme parabole je tačka 2 minus 1. Tačka 2 minus 1 je ovde. I rekli smo još da je presečna tačka sa y osom trojka, obeležit ćemo i nju. Ovo su zapravo četiri tačke kroz koje naša parabola, naš grafik mora proći, međutim, mi odavde možemo naći i petu tačku, zahvaljujući tome što znamo da je parabola osnosimetrična u odnosu na pravu koja je paralelna y osi, a sadrži teme parabole. Dakle, ovo je osa simetrije naše parabole. Obeležit ću i tačku T, dakle teme parabole. Gde je ta peta tačka? Pa petu tačku dobijamo tako što presečnu tačku sa y osom, osnom simetrijom, preslikamo u odnosu na ovu pravu S. Evo pete tačke. Dakle, peta tačka je, ukoliko želimo da obeležimo i njene koordinate, 4, 3. I sada ćemo povući parabolu kroz ovih pet tačaka. Ja ću se potruditi da ovo bude što je moguće preciznije. Nadam se da ću uspjeti. Dakle, grafik naše funkcije bi trebalo da izgleda otprilike ovako. A sada ćemo na osnovu grafika funkcije ispisati tok ove naše kvadratne funkcije. O tome smo pričali na 9., 10. i 11. času, pa ukoliko vam treba podsjetnik, pogledajte te časove. Dakle, prva tačka je domen funkcije, s tim što ćemo ovde odmah pisati i skup slika. Domen funkcije su svi realni brojevi, dakle x može biti bilo koji realan broj. Što se skupa slika tiče, zanima nas u kom intervalu se nalazi y. Nije teško primetiti da y pripada intervalu od minus 1 do plus beskonačno, uključujući minus 1. Ova naša funkcija je ni parna ni neparna. Prosto vidimo da nije grafik simetričan niti u odnosu na y osu, niti u odnosu na koordinatni početak. Periodičnost nećemo pisati kod kvadratne funkcije, kvadratna funkcija nije periodična, prosto pa ćemo taj deo izostavljati. Što se nula i znaka funkcije tiče,
nadam se da nije teško primetiti da smo nule već izračunali, to su presečne tačke sa x osom, dakle, to su vrednosti u kojima grafik seče x osu. Dakle, y jednako 0 kada je x element skupa 1, 3. Dakle, kada je x 1 ili kada je x 3, y je jednako 0. Znak funkcije podrazumeva intervale u kojima je grafik funkcije iznad x ose. Dakle, grafik funkcije iznad x ose, ja ću sad to podebljati malo zelenom bojom, grafik funkcije iznad x ose, ali nas zanima interval promenljive x kada je ovaj grafik iznad x ose. I nadam se da ćemo se složiti oko toga da je grafik iznad x ose kada se x nalazi u ovim zelenim intervalima. Dakle, kada x pripada skupovima od minus beskonačno do 1, unija od 3 do plus beskonačno. A funkcija je negativna kada je grafik funkcije ispod x ose, grafik funkcije je ispod x ose, evo ga ovde, u ovom delu, a tada je promenljiva x između 1 i 3. Dakle, x pripada intervalu od 1 do 3. Četvrta tačka tiče se monotonosti. Funkcija y raste kada x pripada intervalu od 2 do plus beskonačno. Dakle, kada gledate grafik funkcije s leva na desno i kada, recimo, vozite neki bicikl, kada bi išli uzbrdo, a kada bi išli nizbrdo. Kada idete uzbrdo, funkcija raste, kada idete nizbrdo, funkcija opada. Dakle, očigledno je da uzbrdo idemo u ovom ovde intervalu, što znači da x pripada od 2 do plus beskonačno. S druge strane, kažemo da funkcija je monotono opadajuća, ukoliko biciklista ide nizbrdo, a to znači da tada x pripada od minus beskonačno do 2. Dakle, spuštamo se nizbrdo, evo ga ovde. To je ova ovde nizbrdica, odnosno deo naše parabole, leva grana parabole, još možemo reći. Kako u temenu parabole funkcija menja monotonost, dakle, do temena funkcija opada, a od temena funkcija raste, reći ćemo da i ova funkcija ima minimum i taj minimum se postiže baš u tački t. Dakle, y minimalno je jednako minus 1 kada je x jednako 2. Zapravo je ovo teme parabole, dakle tačka 2 minus 1 je tačka minimuma ove funkcije. I peta tačka tiče se konveksnosti. Rekli smo da konveksnost zavisi od vodećeg koeficijenta, dakle od koeficijenta uz x na kvadrat, pa kako je ovde koeficijent pozitivan, to znači da je naša funkcija konveksna. Dakle, za svaku kvadratnu funkciju, osim toga što ćemo skicirati grafik te funkcije, vodeći računa o ovim tačkama o kojima smo pričali na početku časa, posle crtanja grafika funkcije, uvek ćemo ispisati tok funkcije, odnosno uvek ćemo ispisati ovih pet tačaka. Uradit ćemo sada još nekoliko primjera, ali malo brže. U drugom zadatku skicirat ćemo grafik funkcije y je jednako minus x na kvadrat minus 2x plus 3. Najpre rešit ćemo odgovarajuću kvadratnu jednačinu, dakle minus x na kvadrat minus 2x plus 3 jednako 0, a da bi lakše rešili ovu jednačinu, prosto ćemo podeliti ili pomnožiti sa minus 1, sve jedno je,
te ćemo zapravo rešavati kvadratnu jednačinu x na kvadrat plus 2x minus 3 jednako 0. Odakle, sledi da su rešenja ove kvadratne jednačine x1 jednako 1 ili x2 jednako minus 3. Dakle, rešili smo kvadratnu jednačinu i to će nam biti tačke preseka sa x osom. S druge strane, x temena parabole je zapravo aritmetička sredina ovih rešenja, a aritmetička sredina brojeva 1 i minus 3 je minus 1. Dakle, 1 minus 3 podeljeno sa 2 je minus 1. Kada x temena parabole zamenimo u kvadratnu funkciju, dobijamo da je y temena zapravo minus, pa minus 1 na kvadrat je minus 1, minus 2 puta minus 1 je plus 2 i plus 3. Dakle, y temena je 4. I treća stvar o kojoj vodimo računa, pardon, ne treba da obeležimo ovo minus 1, greška, dakle, y temena je 4. I treća stvar o kojoj vodimo računa je presečna tačka sa y osom, u našem slučaju presečna tačka sa y osom je 3. I sada na osnovu ovoga možemo skisirati grafik kvadratne funkcije. Dakle, kada nacrtamo koordinatni sistem, obeležit ćemo sada presečne tačke sa x osom najpre, to su 1 i minus 3, zatim ćemo obeležiti teme parabole. Teme parabole je tačka minus 1, 4. Izbrojimo 1, 2, 3, 4. Dakle, teme parabole je ovde. I obeležit ćemo presečnu tačku sa y osom, a to je 3. Kako znamo da je osa simetrije paralelna sa y osom, i da prolazi kroz teme parabole, to ćemo na osnovu preseka parabole sa y osom odrediti njoj osnu simetričnu tačku, i to je peta tačka koja će pripadati grafiku naše funkcije. Na osnovu ovih pet tačaka nadam se da nije teško da skiciramo grafik funkcije. Dakle, taj grafik mora izgledati otprilike ovako nešto. I na osnovu ovog grafika sada ćemo napisati tok ove naše kvadratne funkcije. Dakle, prva tačka, domen i skup slika. Domen je skup realnih brojeva, prosto x može biti bilo koji realan broj bez ograničenja. Skup slika je od minus beskonačno do 4. Dakle, y uzima sve vrednosti od minus beskonačno do 4. Tačka 2, parnost funkcije. Ova funkcija je očigledno ni parna ni neparna, niti je simetrična u odnosu na y osu, niti je simetrična u odnosu na koordinatni početak. Tačka 3, y je jednako 0, i tada x pripada skupu minus 3, 1. Dakle, ovo su nule funkcije, evo ih ovde, tačke preseka sa x osom. Pišemo dalje, y je veći od nule, dakle, funkcija je pozitivna kada je grafik iznad x ose, a grafik je iznad x ose kada x pripada skupu od minus 3 do 1, i funkcija je negativna kada x pripada, dakle, kada je grafik funkcije ispod x ose, očigledno za sve x koji su iz ova dva crvenim markerom obeležena intervala, dakle, x je od minus beskonačno do minus 3, unija od 1 do plus beskonačno. Tačka 4, monotonost funkcije. Naša funkcija raste kada x pripada intervalu od minus beskonačno do minus 1. Prosto na tom intervalu biciklista ide uzbrdo,
da obeležimo i taj interval. Dakle, u ovom intervalu biciklista ide uzbrdo, dakle, od minus beskonačno pa do temena, do minus 1, i shodno tome, y opada kada x pripada od minus 1 do plus beskonačno. Teme parabola je zapravo tačka maksimuma, dakle, pisat ću ovde maksimum, je teme sa koordinatama minus 1, 4, a to znači da je y maksimalno jednako 4, što se lako da vidjeti sa grafika ove funkcije. I peta tačka, budući da je vodeći koeficijent negativan, da vidimo gde da napišem petu tačku, da ne prelazim desno, evo ovde, a vi pišite to sve jedno ispod drugog. Dakle, kako je a negativno, vodeći koeficijent negativan, to je naša funkcija nekonveksna. I ovo bi bilo sve što se tiče našeg drugog zadatka. Nadam se da smo ostavili dosta prostora i za treći zadatak. Skicirat ćemo grafik funkcije. Y je jednako x na kvadrat minus 6x plus 10. I ponovit ćemo praktično sve što smo radili i u prethodna dva zadatka. Dakle, najpre ćemo rešiti odgovarajuću kvadratnu jednačinu, x na kvadrat minus 6x plus 10 jednako 0. Međutim, diskriminanta ove kvadratne jednačine, ako radimo sa polovinama, jer je koeficijent uz x paran, diskriminanta je 3 na kvadrat minus 10, što je minus 1. Dakle, diskriminanta je negativna. Činjenica da je diskriminanta negativna ogleda se u tome da jednačina nema realnih rešenja. Pa ako jednačina nema realnih rešenja, to znači da nema presečnih tačaka sa x osom. Dakle, naša funkcija nema presek sa x osom. Što znači da automatski nemamo dve tačke koje smo imali u prethodna dva primjera. Ali to nam ne smeta da izračunamo x temena parabole. X temena je x1 plus x2 kroz 2, odnosno minus b kroz 2a. Iz Vietovih formula minus b kroz 2a je zapravo 3. Dakle, x koordinata temena parabole je 3. Kada ovu vrednost zamenimo u našu funkciju, dobijamo da je y temena, 3 na kvadrat je 9, plus ovih 10, 19, minus 6 puta 3, 18, dakle y temena parabole je 1. I presečna tačka sa y osom je 10. Sada ćemo na osnovu ovih podataka skicirati grafik funkcije, pre toga da nacrtamo koordinatni sistem. Dakle, znamo da nemamo presečnih tačaka sa x osom, pa ćemo ucrtati najpre teme parabole. Teme je 3, 1. Međutim, kako nam treba presek sa y osom koji je 10, onda ćemo malo smanjiti ovde razmeru, pa će jedan kvadratić biti jedan ceo. Dakle, presečne tačke sa x osom ne postoje, ali je teme parabole sa koordinatama 3, 1. Evo ga teme. Presek sa y osom je 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Dakle, ovo je tačka preseka sa y osom. Opet ćemo iskoristiti činjenicu da osa simetrije ove naše parabole je paralelna s y osom i da sadrži teme parabole, pa ćemo onda presečnu tačku sa y osom preslikati osnom simetrijom kako bi dobili treću tačku. Možemo grafik skicirati samo na osnovu ove tri tačke, ali uvek je zgodno skicirati na osnovu pet tačaka, tako da ćemo prosto odrediti još dve tačke. Recimo, najjednostavnije
da zamenimo x jednako 1 u našu funkciju i odavde dobijamo da je tada y jednako 1 plus 10, to je 11 minus 6, 5. Dakle, ukoliko je x jednako 1, y je jednako 5. Pa smo odredili tačku broj 4, tačku broj 5 ćemo odrediti tako što tačku broj 4 preslikamo osnom simetrijom u odnosu na osu simetrije naše parabole i sada ćemo kroz ovih 5 tačaka povući grafik naše funkcije i ta funkcija bi trebalo otprilike da izgleda ovako. Na osnovu ovog grafika možemo napisati i osobine funkcije. Sada ću ja ovdje imati malo prostora, pa ću morati da štedim isti. Dakle, domen funkcije je skup realnih brojeva, a skup slika je interval od 1 do plus besponačno. Dakle, y pripada, najmanja moguća vrednost za y je 1, vrednosti manje od 1 y ne može uzimati, može uzimati samo vrednosti koje su veće ili jednake 1. Funkcija je očigledno ni parna ni neparna. U prethodna dva primjera naveo sam razloge zbog čega je to tako, dakle, ni parna ni neparna. 3 y je jednako 0, x pripada praznom skupu, dakle nema presječnih tačaka sa x osom. Sa grafika vidimo da je ova naša funkcija uvek pozitivna, dakle y je uvek veći od 0 za svako x iz skupa realnih brojeva, samim tim funkcija nikad ne može biti negativna. Funkcija raste kada x pripada intervalu od 3 do plus besponačno, dakle tada biciklista ide uzbrdo, a funkcija opada kada x pripada intervalu od minus besponačno do 3, tada biciklista ide nizbrdo. Tačka minimuma je tačka t sa koordinatama 3, 1. To znači da je y minimalno jednako 1 kada je x jednako 3. I tačka 5, na osnovu toga što je vodeći koeficijent pozitivan, naša funkcija je konveksna, što naravno možemo jednostavno ustanoviti i sa grafika ove funkcije. Toliko od mene za današnji čas. Uradite domaći zadatak kao što ste navikli i vidimo se uskoro. Pozdrav!